Radiš, što radiš sa tom? Zašto meni gotivno smilu, kako sam se pomirio? Da, ne. Neću gledati uvijek. Ne, ali ću pričat s njom zezat se družica. Ti na mene otišao. Ti znaš da meni ne možeš ove scene raditi. Ja ti nisam uradila scenu. Ubik ja. Ja sam tebe pitala. Evo ga. Što si imao bilo šta sa mnom? Što si imao bilo šta sa mnom? Nemoj to da radiš, ispadaš ti putavac. Ti ispadaš šaban. Blažena Milka. Kome si ga ti popušila, moja Milka? Majo, ti reći da nisi bila u pravu za ono što si pričala za Bilala. Dečko je jako opteren. Tako nije. Da... Jeste. Nije svega mi na svetu. Daj ne lupetaj, Majo. Ste luda? Daj ne lupetaj. Pa ja valjda znam... To... Pa Majo, pa ja sam isto videla što i ti. Jedino ja... ko nije napolju radio na sebi. Veruj ti meni šta ti ja. Možda je s tobom. Sam spuštan. Kunem ti. Ko ja što s ovima? Nije svega mi na svetu. Pakao. Greota reći, o stvarno. Milka to meni tam namjerno kontrija, pa znam ja to malo. Vidi, guštar mali. Milica, jesi ti sad stvarno sprdaš sa mnom? Ne. Ti si stvarno sam luda, jebote. Pa daj, prema. Bože. Bože. Meni je lepše bilo sa njim nego sa nekim s kim sam imala stvarno seks. Naprimjer... Ko? Dobro, i to mogu da komentarišem, ali Milice, nemoj da grešimo dušu. Dobro. Nemoj da grešimo dušu. To ja ne mogu da kažem ružnu reč. Za... Da. Ne kažem ni ja, nije. Nije. Zoki, odi molim te ovdje da slušaš šta ove domaćice naše pričaju. Majo, on mi se mene što rekao. Domaća industrija naša. Majo, on. Nema Milice, molim te, boju. Pa ti Milica si mi bila s njim. Milica će u roku 7 dana. Neće Milica više ništa u roku od 7 dana. Naći momka i to ću ja naći momka. Nemoj ti molim, ti vidiš što si ti usrećio. Što si bio... Svinja. Svinja debelotek. Sa te dve bubuljice, tri. Viš i ti vrijeđaš tijeka. Ajde. I provociraš. Milka, viš da nije bez obraza. Hoće da je kažem moja kita i ostale stvari. Aaa, bravo. Razumiješ, a prva počne. Tarantino. Daj malo guarane, Milka, čak. Nema. Jel ima? Šta? To? Te pljuvačke? Tiše, malo. Ne, nemoj me dodirivati pobjeno za obraze, nemoj. Ne može, Milica, pobjeno nas je čovjek. Nemoj da me dodiruje za obraze. Isti reći nas. A danas kad sam te... Milica, danas nijednom, jer te danas nisam vidio. Vidio, jel ja tebi šta pribrijam? Ne pribrijam. Ja sam ceo dan prespavala. Pogotovo sad još od kako nismo ni udruženi. Jer smo udruženi ono, gdje si ljudino bratina. Ne, a to sad priješ. Gotovi smo. Nismo li gotovi. Nema više. A ti to sad pričaš. Nema više. A, ma loš. Habre, dabre, ni. Interesno. Nema. Zanima. Milka, uskoro. Gde ćeš? Hoće da sad pričaš? Joj, pa ja uskoro. Kamo ćeš? Bježi, daj. Da, da, te, malo da ti suri taj, da vidimo kako pravo izgledaš. Vi iz Okija, brata. Ja sam navodno. Ja svi mogu da se žalim, ja ne moram. A ne, što tako ste mi? Zato što znam da ti više ovo nego što si zdravstveno loše. Ja to znam. Više te on iznuđio nego što ti je zdravstveno. Pitanje za Bilala. Može neko da podavlja? Ima već! Možda sam takav, sebe volim, majče, na sebe volim. Da li ću se potruditi oko Anice ili više što se ona nije ostavljubilo Martorovi da tu nema što...
Tiho! Stvarno sam imao ogromnu namjeru. I htio sam da se potrudim oko nje i trudio sam se ovih par dana. Ali to ne vodi nikud. Po drugo, da se cel sam zaljubila u Vatoru. Moje mišljenje je da se igra kao i do početku. Svako jutro mi priča. Nego sad, da, pričao sam. Ali sad mora dokazati u njenu stranu priče, mora dokazati. Tako da će sve uraditi.